Atila, možete brzo da odete, da trknete, pogledate kog su brenda ovi uređaji. Nemanja, dođi ovde. Ja ću tebe da pitam šta misliš sve ukupno, koliko košta ovo putovanje i svi ovaj telefon, tablet i sat? Koliko to ukupno može? Da. Pa, Šta ti misliš? Kaži mi. a koji telefon? Pa nema veze sad, to će tata da vidi. Ja tebe pitam da ovako proceniš, da kažeš neku cifru. Pa možda 5000 evra. Evo je naša stotka. Svi smo tu, točak je spreman, moji takmičari spremni. Kao što znate, imate puta pravo 2 da vrtite. U slučaju ko bude najbliži broju 100, taj odlazi u finalnu igru i igra za glavnu premiju. Dalje sve jasno? Sve je jasno. Mihajlo, vrtite prvi. Mihajlo sa J. Vrtite prvi i srećno. Dajte jedan aplauz za Mihajla. Snažno zavrtite točak. Možda ne razume čovek šta znači snažno, ali dobro. Evo ga, iz prvog pokušaja 30. Jel vrtite drugi put? Čekajte. A, ništa, sredina. Morate da zavrtite točak snažno. Ajmo, Mihajlo, jako. Mihajlo iz prvog pokušaja dobija 70. Jel vrtite drugi put ili uzimate 70? Vrtim drugi put. Drugi put, ajde. Jako zavrtite točak. Najbolje bi bilo da Mihajlo dobije 30, a iz drugog pokušaja Mihajlo će dobiti... Nažalost, Mihajlo iz drugog pokušaja. Prijatno, doviđenja. Nikola, vaš je red. Izvolite, Nikola. Snažno točak, samo snažno. Jako zavrtite. Sad ćemo da vidimo Nikola iz prvog... Ode stotka, tu je 80. Jel uzimate 80? Čekajte. Sredina. Opet sredina, morate jako. Sad ćemo da vidimo Nikola Nidža šta će da dobije iz prvog pokušaja. 25. Idemo na vaš drugi pokušaj, 25 vam je malo. 75 bi bilo sjajno. Nažalost, Nikola, nažalost. Atila, vaš je red, možete zajedno. Nemanja, dođi kod mene. Mora tata da vrti. Jel tata? Ajde, može. Tata. Može? Ajde, može. Nemanja, dođi ovdje. Nemaš sve petice? Ne. Pa zašto? Pa ne znam. Koji predmet je najteži? Srpski. Srpski težak. 35. Dobro, Atila, ajmo na vaš drugi pokušaj. 35. Što je težak srpski? Pa, težak. Ne voliš da čitaš? Ne volim. To moraš sve da promeniš. 35 i 40, 75 Nemanja imate. Izvolite, stanite tamo. Za sad imate najviše. Ne, čekaj, pa Nemanja, ne možeš ti da vrtiš 2 puta, ste iskoristi. Dođi da te pitam još nešto, molim te mi reci. Je se farbaš? Ne. Boja ti je savršena. Ja bih volala da imam takvu boju ko ti. Izgleda ću morati ponovo da se rodim. Bogdana, vaš je red, izvolite. Nemanja se sad pita zašto on nije vrteo točak, ali to je zato što nije punoletan. I po pravilima našeg kviza to je zabranjeno. Bogdana, vrtećete još jednom jer svakako imate manje od Atile, on ima 75. I... Zamalo. Prijatno, Bogdana. Bane, vaš je red. Da li da vam otpevam jednu pesmu? Ja ti dajem srce, dajem ti ruku, samo opet budi moćna zvezda ona. 20. Dobro, neću više pevati da nerviram Baneta. I iz drugog pokušaja Bane će dobiti... Bitna je radost i veselje. 40. Žao mi je, Bane, prijatno. Atila i Nemanja, dođite sa mnom. Vi imate najviše i odlazite da igramo finalnu igru za glavnu premiju. Dođite. Nemanja, hoćeš da budeš i dalje ovde s nama, ideš na mesto? Možeš da budeš sa nama. Sad ćeš, Nemanja, da nam objasniš, da obećaš javno ovde, kada odeš iz kviza, da ćeš pročitati bar 2 knjige iz lektire. Pa možda.
Ne kaže se možda, kaže se obećavam. Obećavam. Tako, lepo, dajte jedan aplauz, Nemanja je obećao. Nemoj ništa da brineš, Nata ćete sve preslišati. Ovdje će se pojaviti jedni brojevi koji džuskaju, kao što znate. Vi ćete da odaberete šta će biti vaša granica. Sad će naši čarobni brojevi da se pojave. Evo ih. Atila, kad budete želeli, recite stop. Stop. 200. Bravo, 200 eura. Najveća moguća granica. Toliko možete da omašite cenu. Naravno da kažete nešto što je ispod cene. Ne smete da odete preko cene. Šta je vaša glavna premija i za šta igrate? Slušamo od Peće. Pametni uređaj za savremeni život. Telefon, sat i tablet dizajnirani su da vam olakšaju svakodnevne zadatke i pruže povezivanje gde god da ste. Moderne funkcije, praktičnost i elegantan dizajn omogućavaju vam da ostanete produktivni i povezani u svakom trenutku. I Atila, šaljemo vas u Bari na 5 dana, 4 noći. Avioprevoz je uključen. Uživajte u nezaboravnom odmoru. Bari, živopisan primorski grad, poznat je po prelepim plažama, bogatoj istoriji i ukusnoj mediteranskoj kuhinji. Šetajte starim gradom sa ukusnim, uskim, kaldrmisanim ulicama. Bari. Ukusne kaldrmisane ulice, odmah i meni asocijacija. Na kockice čokolade, znam na što te Odmah mi padne nešto na pamet. Atila, možete brzo da odete, da trknete, pogledate kog su brenda ovi uređaji. Nemanja, dođi ovde. Ja ću tebe da pitam šta misliš sve ukupno, koliko košta ovo putovanje i svi ovaj telefon, tablet i sat. Koliko to ukupno može? Da. Pa, Šta ti misliš? Kaži mi. a koji telefon? Pa nema veze sad, to će tata da vidi. Ja tebe pitam da ovako proceniš. Da kažeš neku cifru. Pa možda 5000 eura. 5000 evra je procenio Nemanja, to bi bilo dobro. Verovatno bismo delili neki space shuttle. Šta kaže publika? Atila, hoćete da čujete njihovo mišljenje? Hoće, Atila. Šta kažete? Koja je vrednost nagrade? 1600, 1800 evra. 1600, 1800 su njihovi predlozi. 1650, 1700. Pa, na vama je da možda izaberete tu srednju cenu. Šta vi mislite? Oni su tu, 1600, 1800, evo, čujete šta oni misle. Kako ćete reći, Atila? Hoćete da birate zlatnu sredinu ili nećete? Pa nek bude, eto, 1700. Neka bude 1700, to je Atilina procena. Granica mu je 200 eura. A vrednost premije iznosi 1845 eura. Bravo, Atila, dođite na stavu. Nek vam je sa srećom Nemanja da ljubite tebe. Izvoli, daće ti telefon, sve je tvoje. Tata, obećajte Atila i ja. Obećavam. Obećao je, izvoli Nemanja, telefon je tvoj. Eto, to da se zahvališ teta Nati, sve ti je obezbedila. Dragi moj Peđa, dođi molim te da me spustiš. A vi, dragi gledaoci, obavezno nas gledajte i u narednoj epizodi. Volimo vas, dođite da se igramo i da nosite sa sobom vredne nagrade. Laku noć, prijatno! Srećan put!